Pre par meseci posadili smo paradajz koji raste naopako, da bi testirali ovaj metod uzgoja paradajza. Bilo je dosta pozitivnih komentara, ali i negativnih komentara onih koji očigledno nisu razumeli da je u pitanju test. Neki su tvrdili da paradajz ovako ne može da plodonosi, pa smo obećali da ćemo prikazati da li paradajz rađa ili ne. Sada ispunjavamo obećanje. Da podsjetimo, mi smo posadili čeri paradajz, mada mogu i druge sitne sorte paradajza. Za nekoliko dana biljke paradajza se okreću na gore i rastu naravno prema suncu. Ne stavlja se nikakva pritka, ali se mogu vezati za nosač ili ogradu gde je viseći paradajz okačen. Vreme nije baš bilo idealno jer su se smenjivali kišni periodi i oni sa jakim suncem. Nismo prskali naš čeri pa ga je na nekim mestima već zahvatila plamenjača. Ali možemo reći da paradajz sasvim normalno cveta i plodonosi. Već nekoliko puta smo brali čeri i pravili salatu. Ima li ovaj metod uzgoja paradajza smisla u praksi i zašto bi neko uopšte sadio viseći paradajz? To je za one koji žele da dobiju svoj paradajz, a nemaju dovoljno prostora u bašti ili uopšte nemaju zemlju, nego samo terasu. To je takozvano urbano baštovanstvo za ljude koji uzgajaju povrće na terasi. Koje su prednosti i mane ovog metoda možete pogledati u nastavku gde vam prikazujemo i ceo postupak pripreme i sadnje ovog eksperimenta, pa svi koji nisu pogledali kada smo radili taj prilog mogu pogledati sada. Pre nego što se upustite u gajenje paradajza naopako, treba da čujete koje su prednosti i potencijalni izazovi. Onda ćete moći da odlučite da li je ovo pravi metod uzgoja paradajza za vas. Imate ograničen prostor, ali i želju da uživate u ukusnom domaćem paradajzu. U tom slučaju ova metoda uzgoja paradajza može biti najbolje rešenje za vas. Na sunčanom balkonu ili terasi uzgoj paradajza naopako u balonima od vode može vam pružiti bogatu berbu. Ako ste uzgajali paradajz, znate da su neophodne pritke ili kočevi koji se zabadaju pored biljke paradajza da bi se vezala. Kod ovog metoda gde paradajz raste naopako, pritke nisu potrebne, to znači i manje posla. Pri uzgoju paradajza naopako, biljke manje podležu bolestima i štetočinama. Biljke paradajza su daleko od vlažnog tla, pa su otpornije na gljivična oboljenja.
To znači zdravije biljke i manje posla za vas. Ko je uzgajao paradajz na uobičajen način, zna da će sigurno morati da se bori protiv korova. Kada biljke paradajza uzgajate naopako, korov gotovo da nema gde da se uhvati. To opet znači manje posla za vas. Kada jednom posadite biljku paradajza u zemlju, u bašti, ona će tu i ostati. Kada posadite paradajz u kontejnere naopako, možete ga premeštati po želji. Ako je prognoza loša, ako će biti hladno vreme, možete čak i uneti paradajz. Sadnice paradajza posađene naopako omogućavaju odličnu cirkulaciju vazduha, što nije zanemarljivo za zdravlje biljaka. Pošto paradajz visi, vazduh može slobodno da se kreće oko kontejnera, mnogo bolje nego u bašti. Vrtlarenje u kontejnerima predstavlja izazov u pogledu zalivanja. To nije izuzetak ni kod uzgoja paradajza naopako. Kontejneri mogu brzo da se isuše, ali isto tako mogu i previše da se natope vodom, što dovodi do truljenja biljaka. Treba biti pažljiv sa zalivanjem. Sadnice paradajza naopako zajedno sa kontejnerima mogu biti veoma teške. Ako nemate dobru opremu, odnosno uradi sam umeće, sve može neslavno da se završi. Imajte u vidu da paradajzu treba mnogo sunca. Ako mesto na kome držite paradajz okrenut naopako nije dovoljno osunčano, biljka neće dati rod kako se očekuje. U zavisnosti od klimatskih uslova, ovo postrojenje se može ljuljati i okretati na vetru, zajedno sa sadnicama. Obezbedite dobro koliko je to moguće.
Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama. Link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.